Aerodrom Nikola Tesla je privremeno zatvoren za poletanje i sletanja jer je avion egipatske kompanije koji bez putnika sletao na aerodrom ostao na pisti usled tehničkih problema. Na licu mesta je Ivan Ivanov. Dobro jutro. Dobro jutro Srbija, dobro jutro Irina, dobro jutro svim našim gledalcima. Kao što si rekla, moram da primetim da je ovde stanje nepromenjeno, kao što možete da vidite. Mi smo pokušali da priđemo što bliže pisti. Mi smo zaključili da je i dalje avion na pisti, da nisu uspeli nadležni da ga pomere, ali rade sve što je moguće i sve što je u njihovoj mogućnosti da to učine. Kao što vidite, cela flota koja je jutros trebala da poleti ili koja u ovim trenucima treba da poleti je i dalje prizemljena svojim terminalima. Da podsjetimo još jednom, dakle, avion Cargo, teretni avion Egypt Airlinea je jutros u 4:11 sleteo na aerodrom Nikola Tesla i pri sletanju imao tehničkih problema, a u vezi sa stajnim trapom. Dakle, blokirali su svi točkovi, došlo je do paljenja guma i tih točkova, te on zbog toga ne može da se pomeri sa svog mesta. Dakle, on je i dalje na pisti i niko ne može više ni da sleti, ni da poleti. Avioni koji su posle tog termina od 4:11 trebalo da slete na ovaj aerodrom, sleteli su na susedne aerodrome ili Niški aerodrom ili aerodrome u Rumuniji i Mađarskoj. Dakle, poletanja za sad još nema. Nadležni kažu da će uraditi sve što je u njihovoj moći da osposobe pistu i da uklone taj avion sa piste, ne bili mogli da polete. Da čujemo izjavu PR-a Nikole Tesla, dakle aerodroma u Beogradu, Nikole Vukomanović. Air Srbija kao najveći prevoznik na aerodromu Nikola Tesla ovog jutra nije poletao ka 15 destinacija. Kada reč o avionima koji su sa evropskih i severnoameričkih destinacija sletali u Beograd, dakle takvih aviona je 7, 4 aviona sletale u Niš, jedan u Temišvar, jedan u Sofiju i jedan u Zagreb. Moramo da naglasimo da u ovom trenutku, kao i od početka ove situacije, blisko sarađujemo sa aerodromom Nikola Tesla kako bi naši putnici prvo dobijali sve informacije, a potom i kada se normalizuje saobraćaj, došli do svojih destinacija gde su planirali da putuju. A mi nastavljamo jutarnji program. Pozdravimo naše drage goste. Profesor dr. Jovan Marić, odavno niste bili. Dobro jutro, dobrodošli. A vi ste izgleda napustili seks kao temu. Da li to zbog vašeg privatnog života što to redko radite? Pa kao temu da napustimo, to nije strašno. Ne, mi smo mislili da si ti na nekoj seks turističkoj turi. Putovanju letnjim, da. A leto je za seks. Leto je relaksacija. Pa zato vas nema. Zato vas nije bilo 3 meseca. U znoju ima feromona. Ti feromoni su, vi ste žene osetljive na taj miris i tako dalje. Ja uvek kažem, vrlo je važna čistoća, odnosno higijena, sapun i tako dalje, i izvorni miris kože partnera ili partnerke. Čekaj, izvorni miris. I profesor dr. Aleksandar Milošević, urolog, dobro jutro vam želim. Vas smo redovno zvali. Profesor Marić neka se zapita zašto. Gde je bio, šta je radio? Sad je profesor Marić treba da kaže. Rekapitulaciju leta. Vreline leta. Evo, jedno istraživanje se pojavilo. Mi smo to ovde i pročitali da uglavnom od septembra, u septembar je mesec kad se najviše razvode brakovi, a onda leto da je to najpromiskuitetniji period za mnoge. I to je posledica. Je li to uzrok i posledica? Eto, nisam znao to, počeo sam tu priču. Eto, kao da ste znali. Kao da sam znao šta vam je tema i kakva istraživanja. Leto je krivo za sve. Ima jedan naš film. Čuveni film, Leto je krivo za sve. I krivo je more. Naravno, naravno. Čekaj, da li ljudi puno? Uranjanje u vodu. To je interesantno. Jeste nekad razmišljali o ovih što se kupaju goli, recimo? Kako je to interesantno? Pazite, bikini je pokriva koji? 1/5% ili ne znam ja, 3% kože pokriva. A tolika bitna razlika kad se neko kupa go, a ne da ste verovali, ste se nekad kupali goli u moru, svi su istraživali to. Zašto? Pa ne, njeno kupanje su istraživali. Istraživali su. Ljudi su istraživali da vide kako to... Ono me nekad direktno pitanje, dobro kažete i... Kako to izgleda? Zašto je to velika razlika? Zato što su tu najdelikatnije erogene zone koje kupač i kostim pokriva. Kod vas bikini, iako to je to mala površina koju bikini pokrije, kao što znate. Može i bez toga. Može, ali je bitna razlika kad se kupate bez toga. Čekaj, ti kao stručnjak savjetuješ bez kupa?
Pa zavisi kako ko šta preferira. Ja nisam nudista, ali sam odlazio na nudiske plaže, jer me to jako ali zanimalo. U naučne svrhe. U naučne svrhe. Vi ste sve u naučne svrhe. I ti si dolazio kod mene, kao što znaš, u naučne svrhe. U naučne svrhe smo gledali porno film. Porniće u vreme pre 40 godina, kad je bilo zabranjeno, kad su išlo u zatvor. Ja sam uvek imao jednog inspektora u publici. Ako dođe, prijave me nešto, da onda legitimiš sve pod kontrolom. Da li je zdravije da se, kao urolog, kao čovjek naučnik, da li je zdravije da se čovjek kupa go leti ili sa ukupaćem kostimu? Ja bih samo mali uvod napravio da imate dva različita gosta potpuno. Profesor Marić je umjetnička duša sa podlogom jednom naučnom velo i pristup seksualnosti njegov je uvek začinjen umetnošću. Ja imam onaj hiruški pristup seksualnosti, realno. Tako da, malo drugačije mogu da pričamo sa emocijom. Telesni. A zato ste vi najzanimljiviji par ovde za gostovanje. To različite, na iste teme potpuno različiti doživljaj. Pa dobro, uvek sam se trudio da sarađujem sa ljudima koji su činili neki pomak u medicini, u nauci, pa kada je i seksualnost u pitanju. Ali, vi ste me pitali da li može... Da se kupa go, bolje je da se kupa go ili sa kupanjem ga zrazi. Neki kažu ako se kupa go... A iz naučnog ugla, molim vas. Mora da ode kod urologa, poskivaći neki problema. Pa zavisi more, voda, zdrava. Pa ako se kupamo muškarci preko 60 godina, onda je dobro da posle kupanja promene gaće, da ne nazebe prostate, ali tako. A ja sam uvek da jednu malu diskreciju u svemu tome, nisam za baš potpuno otvaranje tela i pokazivanje tela. Upravo ono što je rekao profesor, nek bude i 3% nekog skrivenog dela. Ne, profesor Marić je i bez ta 3%. Kaže da to šteti. Ne, nisam ja rekao. Sam rekao drugačiji je doživljaj. To ste vi rekli, Marić. Ko se kupao go, tačno ima trenje, blago trenje vode prilikom plivanja i tako dalje, a to blago trenje je trenje... Nikad to profesor Marić nije radio, nego su mu pričali pacijenti. I onda on nama sad prepričava. Ali dobro, kažu da smo leti promiskuitetniji, da li se to odražava i posle na posetu pacijenta vama? Pa dobro, u svakom slučaju leti imamo i malo više vremena, imamo neke odmore koje ostavljamo i možemo više da razmišljamo o svemu tome. I u skloni avanturama leti. I to može nekada bude i pozitivno, ali često bude i negativno. Te avanture ne mora da znači i realan život. Posle toga ulazimo u zimu koja nam donosi razne probleme iz tog letnih života. Zašto toliko razvoda brakova u septembru? Ako je to obična letnja avantura, nije to strašno. Teško sad hiruški objasniti, ali ja sad pretpostavljam da je leto nešto da nam otvara emocije, otvara nam taj umetnički deo naše duše i onda počinjemo da lebdimo malo i to onda nekad ne mora da bude realnost. Drže nas, ja bih rekao, morske ljubavi. Znamo što znači letnje morske ljubavi, prolazne, ali nekoga to veoma ponese ili tamo sa nekom očijuka na plaži, onda počne da razmišlja čak a ovaj moj partner ili ova partnerka dosta više šta to i možda ima neke, ako tamo s nekim se gledao ili s nekom, to je jedna varijanta. Međutim, kod Srba, u Srba je to, ako već pričamo, to su neke statistike, zavisi koje države i koje zemlje, imate tri laži gradacija, mala, velika i statistička laž, ili tako? Ali dobro, verujemo statistikama. Mi sklapamo brakove u jesen, znači ono jesen dođe, ja se ne oženi i tako dalje. Znači, poslije tih, recimo, pucanja veza emotivnih, obično dolazi nova važna veza. Oktobar, novembar, meseci kad se sklapaju brakovi na selu, po običaju srpskom bio neki običaj. Leto je, naravno, izazov veliki, upravo zbog te golotinje o kojoj smo malo pre pričali. U jesenu, zimu su ljudi na trontani, kako se to kaže, odelom, garderobom. Ja se slažem da je uvek lepo nešto ne pokazati sve do kraja. Ali, znate, naši bake i deke su, kažu, vodile ljubav, maltene nisu se skidali goli. Danas, verovatno, retko ko vodi ljubav, a da nije go. Otprilike pretpostavka najčešće. Tako da se to značajno promenilo u toj nekoj tehnici. Tako da leto koje favorizuje erogene zone, pokazivanje, dekolteji i tako dalje, pa onda nova vaša ženska garderoba,
namjerno gledam u vas, a vi ćete reći kako je to bilo. Ti se sećaš, prvo su krenule minići, pa neke vruće pantalonice, pa na kraju, helanke u kojima se najviše zapravo vidi, mnogo više nego u minićima. Kao što znate, dakle, vi žene ste došle do toga da pokazujete eksplicitno gotovo vaše telo na muškarcima. Onda sam ja smislio jednu rečenicu kako i garderoba i sve žena treba bude erotski praznik za oči muškarca. Zašto žene upoređuju sa oružjem? Evo, prema što uključuje kamere, ti si rekao... Pa, žene se kaže kao avion. Da, bilo je ovo aerodrom, pa sam ja asocijao avione. Meta, kao da je na frontu. Ne, zato što... Pazite, prvo da krenemo od aviona. Avion je falusni simbol, to sve što je tako duguljasto, podsjeća na to i tako dalje. Onda pištolj, recimo, pištolj je klasično, ako se ti sećaš naše mladosti, muških WC-a gdje su se skaredno crtali tamo nešto po zidovima, sve su to bili kao neki pištolji. Kad se to tako crtali. Posleratna generacija. Da, posleratna generacija. Sad nova generacija, držu se neka predavanja po školama, jedan direktor mi kaže, mnogo skaredniji su crteži u ženskim WC-a. Ima i razni tekstovi. Čekaj, je li bujnija ženska mašta? Ženske maštarije... Nove generacije, ne ulazim u ženske WC da bi znao šta piše tamo. Da mi izleti misla. U Lyonu na kongresu, baš u seksualnoj medicini, našli smo se u centru grada, u jednom lepom lokalu, i kolega je ušao, kolega Tulić, sećam se, profesor Tulić, ušao je u WC i tamo je vidio sve muškarce u seksualnim pozama. I onda smo shvatili da smo mi ušli u kafić, znači nisu pištolji bili, nego kafić koji sve su muškarci stvarno izgledali čudno kad smo bili tamo, tako da smo shvatili da se menja, to je tako. Menja se, ali ova paralela, kaže onaj ko tank, koja neko stavio. Za koju ženu kaže da je ko tank? Ko sme da kaže za neku ženu? Pa ko sme za ženu? Pa za ovo ostane taj živ posle toga. Jedino profesor Marić, on sve da kaže. Za debeljuce, ali odmah ispričam aromatazu. Aromataza je jedan ferment koji se nalazi u potkožnom masnom tkivu kod debeljuca, to jest debelih žena. I uvijek je bila čuvena pitalica, koje su bolje u krevetu, mršavice ili debeljuce? I zamislite zaključak stručnjaka, fiziologa i tako da su to debeljuce. Zašto? Zato što imaju više, nemaju onog testosterona, taj ferment aromataza menja. Bolje da ljulja nego da žulja. Da žulja. Ali logično bi bilo da tamo neka mršavica je vitalnija, vitkija, dinamičnija, ova malo statična. Međutim, nije tako. Zbog tog fermenta aromataze koji utiče na seksualitet. Koji smanjuje i testosteron i estrogen. Koji smanjuje i koji utiče na jedno živahnije, libidinozno, da tako kažemo, ponašanje tih debeljuca u krevetu. Međutim, ovo, opaliti metak, recimo, vrlo opasna rečenica da smo imamo u jutarnjem programu. Ne, može. A ko je otvoreniji za to? Za ovo opaliti metak. Šta znači to opaliti metak? Gledajte, to je za lovce pasionirane jedna vrsta orgazma. Znači, orgazam teško je definisati, ali u jednom predavanju baš u Kolarcu je bilo, čitao sam, pripremio se za to, orgazam lovac doživljava kad ispali metak. I ubije životinju. Da li ubije, lovac zna šta radi. I kad uradi, on osjeti jedno olakšanje, jedno praženje. Totalno, koji neki upoređuju i sa orgazmom kad čovjek, i možda je to razlog. I pošto mene zovu Joca, ja ponekad se šalim pa kažem škljoca, škljoca, lovac Joca. Čekaj, kako ti doživljavaš tu narodnu mudrost opaliti metak? Pa ne mogu. Uvijek me iznenadite, profesore Mariću. Pa mislim, moramo se malo, ako ne počneš, taj dan sreda. Nije, treba ponedjeljkom šale, jel tako je? A petak je za to, jel petak metak? Nije, ne, nije. Nije, sam ja ništa, šta kaže nauka? Vi se razumete u oružje, više nego gospodin Lazanić. Jedno vreme ste me, nas smo dvojica, jedno vreme bili petkom ovde. Jel' tako? Sećaš se? A, imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Evo, da čujem. Halo? Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Kako ste? Evo da vas pozdravim sve u studiju. Hvala. Jel' me čujete? Odlično vas čujemo. Da vas pozdravim sve u studiju. I sad ovaj gledam vašu emisiju. Dobro. Gospodin Marić, ovaj doktor. Jeste. Sad je dao mi šlagor za jedno pitanje da mu postavim. Samo izvolite. Evo ovako. Pošto on kaže da se ljudi venčavaju žene u oktobru i novembru. Da li on zna zbog čega je baš u oktobru i novembru?
da mi odgovori. Pa ide, evo, kažu da... Ako ne zna da govori, da mu ja kažem. Kažu, ja verovatno to ne znam tako dobro, a vi ćete nam to objasniti, nadam se, da preko leta na selu ima mnogo posla, nema vremena i tako dalje, a onda dolazi duga zima, treba biti u kući, nema baš mnogo tih seljačkih poslova, poslova oko zemlje i tako dalje, pretežno se boravi u kući. Pa onda kad ste pretežno u kući, onda treba imati partnerku, šta drugo raditi nego voditi ljubav, voditi ljubav, sirotinska zabava. Je li to razlog? Šta kažete vi? Da. Evo. To, ali nije spomenuo kad se kukuruzi oberu. To, a, kad se kukuruzi, dobro. Evo, hvala vam što ste nam se javili. Ali često bogatelišu seks kao omiljenu sirotinsku zabavu. Jeste, pa jedan moj prijatelj kaže... Čekaj, to za bogate i za sirotinsku. Pa to rade samo vojnici, radnici, seljaci, to džaci. Radnička kvartija. Džaci, niste naučnici. Džaci, radnici, čekaj, seljaci. Čekaj, naučnici to izbjegavaju. Pa ne. Mi to u naučne svrhe proučavamo. Ne, samo proučavanje, da. Samo proučavanje. Ali su otvoreni, jesmo otvoreni i postali za razgovore? Znate, kako se sad malo ulećem, opet neozbiljno, ali šta sam volio da kažem, kako se, pitali su me ponekad, kako se to postaje seksolog i tako dalje. Pa nema specijalizacije, ti to znaš, seksologijom se uslovno rečeno bave neki urolozi, neki, ne svi, ali većinom da, neki psihijatri, eventualno ginekolozi, malo ređe, slabo, tu i tamo endokrinolozi, ali uglavnom to je neka interdisciplinarna disciplina, da tako kažem, u medicini. Onda kažem, da biste bili dobar seksolog, evo, kolega je bio u raznim kongresima, čita literaturu, morate prati literaturu, morate pomno slušati pacijente, jer pacijenti svašta pričaju fantastične stvari, da se zapanjite kolika je diferenciranost ljudskog ponašanja po tom pitanju. I treće, najvažnije zbog čega pričam, zbog šale, morate imati i bogato, lično, interkontinentalno, multirasno iskustvo. A profesor, tamo sam htjela vama da dam kompliment, ali evo, napred vam je dao profesor Marić. Htjela sam da kažem, vi kad razgovarate sa našim gledaocima i evo, družimo se već 2 godine i ja sam primetila promenu za ove 2 godine kod naših gledalaca koji toliko budu otvoreni, toliko eksplicitni, toliko do detalja ispričaju šta im je problem. Ja imam utisak da je jako bitno ko je preko puta njih, sa kim razgovaraju i način na koji on. Jer vi tako jednostavno, nonšalantno pričate o najintimnijim stvarima sa njima, tako da i oni prihvataju taj način. Pa mi se tim problemom, nazove ga, bavimo dugo. Ja se bavim 25 godina, od magisterijuma svog profesora, da ne govorim o godinama, ili tako. Tako da, jednostavno, taj tim ima iskustva i činjenica da pre 20-25 godina vi ste indirektno mogli da dođete kroz razgovor do seksualnih problema starih muškaraca, a jednostavno ljudi nisu imali naviku. Danas žene nemaju naviku da svoje seksualne probleme rešavaju i to je ono što pričamo već dosta dugo u svetu, je već to prevaziđeno. Već 15. godina je žena kao neki problem, muškarac je dosta jednostavniji za rešavanje. Postoji te lekovi i tablete, kod žena to ne postoji. Tako da, sigurno da ova emisija... Ja ne postoji ovako, Viagra za žene. Pa ne postoji zvanično. Pa ima nešto, ali možemo o tom celu emisiju da ne vrlo da možemo da samo dotaknemo se toga. Ono što je činjenica da se otvara i ja i dolazim ovako sa zadovoljstvom u vašu emisiju, jer mislim da je ovo edukativna emisija kod vas. Uvek pričamo... Oni misle da se mi šalimo, pričamo... Ozbiljna stvar, hvala Bogu. Kad smo otvorili tu temu ženskog orgazma, kažu, istraživanja pokazuju, 1/3 odnosa, ne žena, nego odnosa seksualnih se završava bez orgazma, bez završnice. Šta to znači? To znači da, ja volim da kažem da je orgazam kratkotrajno ludilo. Zašto kratkotrajno ludilo? Znači u tom trenutku tih nekoliko sekundi ili već kako kod koliko to traje, ne treba sve imati pod kontrolom. Kaže, obično žene kažu, pa kad se žale na nedostatak orgazma, ne mogu dovoljno da se opustim. A ja to prevodim, ne mogu dovoljno da poludim u tom trenutku. Znači, pustite se, manite kočnice, uživajte u telesnosti, u partneru, u odnosu, u vođenju ljubavi i tako dalje. Znači, to je suština, ta stega, neke kočnice, neka briga, nešto remetilački deluje na žensko uživanje. To je moj neki zaključak. To će biti poruka za kraj, za ovo jutro. Hvala vam najlepše. Da. Otvaraju se nove teme. Evo, možemo ženska Viagra, to je sljedeća tema, je tako? Da. Dobro. A onda moramo celu emisiju o tome. Da. Dva sata.
Dva sata nećemo pratiti. Treba će nam neka žena koja će slobodno pričati o tome. Partner. Ne, dovešemo. Dogovaramo se za sledeću nedelju. Hvala vam najljepše. Javila se jedna. Jer Irina je suzdržana. Neće da priča. Ne, ona je neutralna. Ona mora da bude voditelj. Pa ne, ali mora malo nešto, sobstvena iskustva, pa da ne, tu polakša diskusiju. Iskustva, ne, ovo je atak na samo voditeljku. Na šta samo vas posmatra. Ja štitim voditeljku. Ne, e, kad sam i to dočekala da me zaštitite. Odlično. Nisam jedan Marić je uvijek protiv. Ti ponekad pogledaš nju tako značajno da prosto tražiš neku podršku. Mi se podršku pogledom razumemo. Mi treba 4,5 sata da radimo ovaj program, znate. I on često vas pogleda tako da traži podršku od vas. Koju vrstu podrške, to ne znam. Ja ću to vam reći. Da li su reklame, ko je sljedeći gost? Ona ima tačno Irina, koncept. Evo, sa odmah da demistifikujem. Ona ima ovaj spisak. Dobro. Kad je kraj, kad su reklame, kad ko ulazi. I to, ja, gospodin Marić, ništa ne poštuje. Ja nemam. Ali važno da ja imam spisak. Ja znate pogledam da li je tu kraj, da li da kažem nešto, da ne kažem. Dok gospodin Marić sad priča, već je odavno trebalo da budu reklame. A reklame treba da su pre 5 minuta, ali ovdje piše, ali eto, ja ne poštujem. Ovo je jako korisno za gledalce da shvate da našu dinamiku. Da ne misle da nešto. Važno je da razume dinamiku između voditelja. Tako je, tako. Hvala vam najljepše, vidimo se sljedeće nedelje, a vidimo se posle reklame.